U današnjem videu govorimo o radu na brodu. Naime, da li da idete na kruzer ili ne, ne može niko da vam kaže, odluku morate sami doneti, ali vrlo često ta odluka nije ni malo jednostavna i laka. Pre odlaska na brod bit ćete prinuđeni da pročitate brojne sajtove, forume, internet, da pogledate puno videa i možda i dalje će postojati neka pitanja na koje nemate odgovor. Upravo u ovom videu želim da vam uštedim vreme i da vam ukažem na neke stvari sa kojima ćete se suočiti ukoliko se odlučite na ovakav korak. Naime, sve što treba da uradite da biste dobili odgovor na pitanje i rešili svoju dilemu da li je kruzer pravo radno mesto za vas, jeste da pogledate video do kraja i budete potpuno iskreni prema sebi. Radno vreme na brodu je potpuno drugačije od radnog vremena koje biste imali kao zaposleni neke firme na kopnu. Naime, prva razlika ogleda se u broju radnih sati. Verovali ili ne, svaki dan se radi minimalno 10 sati, a ponekad i duže. I to ne samo vikendima, nego na svaki mogući praznik koji biste mogli da zamislite. Radi se svaki dan bez obzira na poziciju na kojoj se nalazite, bez obzira na to da li ste bolesni. Ono što vam sigurno neće reći kada potpisujete ugovor jeste da ćete svaki dan imati prekovremene sate. Ono što je posebno frustrirajuće u vezi ove činjenice jeste da ti sati nisu plaćeni i, nažalost, uzimaju vam to neko malo slobodno vreme koje imate. Realnije bi bilo da se kaže da je svakodnevni rad zasnovan na 11-časovnom radnom vremenu, a dešava se da broj radnih sati ide i do neverovatnih 14 kada se radi o ukrcaju, odnosno iskrcaju putnika. Sada kada znate da se na brodu radi tokom celog ugovora od 5 do 9 meseci, jer obično toliko traju ugovori već u zavisnosti od pozicije, logično pitanje koje se nameće jeste da li postoji slobodan dan. Da, ali ne onako kako mi mislimo i na njega nemaju svi pravo. Slobodan dan na brodu podrazumeva, tako reći, jedno slobodno poslepodne, znači odradite pola smene i slobodni ste do sutra ujutru. Međutim, pravo na ovaj slobodan dan, kao što sam rekla, nemaju svi članovi posade, nego samo staf pozicije i to ne svaki dan, već jednom u toku kruza. Onaj slobodan dan od 24 sata postoji, ali mogu da ga dobiju samo oni članovi posade koji su postigli izuzetne rezultate, koji su bili izvanredni u obavljanju svog posla, tako reći radnik mesec ili radnik godine, ali verujte mi, to se dešava jako retko i ako uspete da to jednom dobijete, bit ćete presrećni. Sledeća stvar o kojoj ćemo govoriti jeste koliko slobodnog vremena zapravo imaju članovi posade. Pa sad to zavisi od nekoliko stvari, od vašeg radnog vremena, od vaše pozicije, od toga da li imate taj slobodan dan, da li imate noćne smene, jer može da se desi da recimo radite ceo dan i da uopšte tokom celog vašeg ugovora ne izađete na kopno. Ima i takvih situacija. Ono što treba da se zapitate da li ste vi spremni na tako nešto. Neko će reći pa dobro, dan traje 24 sata, imam vremena i da radim i da spavam i da izađem. Realnost je ovakva. Dan traje 24 sata. Vi ćete sigurno raditi od 10 do 11 sati, ajde da kažemo 11. Znači, ostane vam još nekih 13 sati koje treba da podelite na spavanje i na slobodno radno vreme. Spavanje, pa da vam odmah razbijem taj mit, nema ništa od 8-časovnog spavanja, dakle realnost je da ćete spati nekih 5,5 sati, 6. Zašto? Zato što se radno vreme posade pa možda čak i svih završava oko 10 sati. Ako još ne završite vaš posao na vreme, vi ćete ostati još pola sata da radite, da to sve sklonite, potom idete u krumez da jedete, čekate u toj liniji za hranu, dok jedete, večerate, odete u kabinu, istuširate se, proći će verovatno nekih sat i po.
i oni koji puše naravno hteće da izađu napolje, malo da udahnu vazduh, a čak i ako ne puše. Znači, realnost je da ćete vi otići u krevet negde oko ponoći, pola jedan. Ustaje se verovatno ujutru kako kome treba koliko vremena, recimo u pola sedam, dok se istuširate, spremite za posao, odete da doručkujete, znači vi već tu u startu nemate tih 8 sati, gubite vreme negde u hodu, da li na putu do kabine, da li malo u krumesu, dok čekate, dok jedete, 3 puta ćete sigurno jesti na brodu, recimo kada je sea day, a postoji vreme kada morate da operete vaše stvari, mašina radi 3 sata, pa vi opet ste dužni da budete, da gledate na to. Sad da li ćete vi da sedite tu dok mašina opere veš, pa i dok vam osuši, ili ćete da odete u kabinu pa da se vratite. U svakom slučaju vremena nema uopšte toliko puno koliko mislite. Realnost je recimo za većinu pozicija negde oko 3,5 sata, 4 maksimalno, ali recimo ako ste, na primer, ako radite u kazinu, ako radite noćnu smenu, onda možete da malo žrtvujete vašeg sna i da provedete duži vremenski period napolju. Eto, to je što se tiče slobodnog vremena. Sledeća jako važna stvar o kojoj morate razmisliti jeste da li ste klaustrofobični. Da li ste svesni da ćete spavati u veoma malim kabinama koje nemaju prozor i koje se nalaze ispod vode? Da, postoje i kabine koje su na višim dekovima, ali su one uglavnom namenjene za oficire, za kapetane i za ljude na nekim visokim pozicijama. Dakle, verovatnoća da će vaša kabina biti ispod vode je, ajde, rekla bih jedno 80%. Ove kabine, pri tome moram napomenuti, mogu da imaju kupatilo, ali i ne moraju. Može se desiti da se vaša kabina nalazi recimo u ženskoj sekciji ili u muškoj sekciji. Naravno, sekcije su odvojene i da recimo svaka sekcija ima toalete i tuš kabine odvojene, dakle ne nalaze se u samoj kabini. I treća varijanta jeste da recimo dve kabine dele jedno kupatilo. To su neke stvari o kojima treba da razmislite, da li ste vi spremni da živite na takav način. Iskreno, kabina je mesto isključivo za spavanje, nećete u njoj uopšte provoditi puno vremena, ali nekim ljudima to može da predstavlja problem, pa čisto da znate kako sve to izgleda i da vas ne iznenadi. I dolazimo do sledeće teme, a to je hrana. Svi znamo da kruzeri su namenjeni isključivo gostima, odnosno sve je stavljeno i podređeno njima. Međutim, hrana koju gosti jedu neće biti vama dostupna, odnosno bar ne kru posadi. Opet ovde dolazimo do te neke razlike između pozicija staff i kru. Staff, recimo, pozicije mogu da jedu u svim restoranima i oni imaju tu neku privilegiju da ponekad, na primjer, odu da večeraju gore gde večeraju gosti. Znači, ko to može? Može kapetan, staff kapetan, mogu menadžeri odeljenja, mogu zamenici menadžera, mogu tako neke staff pozicije, ali veći deo posade to ne može i oni su usmereni da se hrane isključivo u kru mesu. Da napomenem odmah ovde, nemojte da mislite da ove staff pozicije stalno jedu u restoranima za goste, oni jedu u takozvanim staff restoranima, to su restorani za njih, ali mogu da jedu i u ovom restoranu gde se hrani veći deo posade. Dakle, oni mogu da biraju gde žele da jedu, plus imaju tu neku privilegiju da nekad odu na večeru gore u public area, odnosno u restoran gde jedu gosti. Što se tiče hrane za posadu koja se nalazi u kru mesu, bit ću brutalno iskrena, hrana je užas. Zašto? Mi Evropljani nismo navikli na tu hranu, jer kuvari u kru mesu su uglavnom Indijci, uglavnom Filipinci. Dakle, ljudi koji dolaze sa istoka, Azijati, Indija, Tajland, Filipini, Indonezija, ta hrana je začinjena, meni na oko ni malo lepa i ja sam prosto takva, nešto što mi nije lepo na oko, ja ne želim to da jedem, ali verujte mi, ima tu neke hrane, da kažem, nemojte misliti sad da nema tu mesa, da nema voća, povrća i tako, ima toga svega, međutim,
to nije ni približno tako ukusno. Reći ću vam samo jedan podatak da sam ja tokom jednog cijelog ugovora jela samo tunjevinu, sir i salatu. Zašto? Zato što meso, obično piletinu koju smo svi jeli, ta piletina se vrlo brzo razgrabi, svi žele piletinu i onda ako vi recimo malo kasnite, ostali ste prekovremeno, toga više nema. Ili recimo dešavalo se da dođem i vidim da ta piletina nije pečena, da je krvava, da je žilava, da se to ne može jesti i nisam htjela da rizikujem sa svojim stomakom. Tako da, eto, znate i to. Inače, unošenje hrane na brod je zabranjeno. Donošenje hrane u kabinu je takođe zabranjeno. Postoje inspekcije koje proveravaju, ako mislite da nešto možete sakriti, ne, razlog je upravo to što se na brodu bolesti jako brzo šire, mislim prevashodno na taj stomačni virus, jer brod je jedan veliki, ali zatvoren prostor i sve se jako brzo prenosi preko ruku. Okruženje u kome ćete raditi je internacionalno. Naime, kada dođete na kruzer imat ćete priliku da upoznate, da se družite i da radite sa ljudima iz različitih zemalja. Ti ljudi imaju ne samo druge radne navike, nego dolaze iz nekih možda nama neshvativih sredina, potpuno drugačiji običaj, tradicija, kultura, potpuno sve drugačije, ali morat ćete da se naviknete jedni na druge. Dakle, bilo kakvo vređanje po nacionalnoj, verskoj, rasnoj ili ne znam kakvoj osnovi nije dopušteno. Verovatnoća da ćete deliti kabinu sa nekom drugom osobom koja nije vaš sunarodnjak, odnosno osobom koja nije iz vaše zemlje ili iz vašeg okruženja je 90%. Moj savjet vam je, kada dođete na brod, da budete vrlo obazrivi. Primetit ćete da se na brodu svi smeju, da su svi vrlo kulturni, da su svi fini i nemojte dozvoliti da vas to povede. Zašto? Kao prvo, zato što na brodu je sve gluma. Ljudi moraju da budu ne samo fini prema gostima i kulturni, nego jedni prema drugima, da se pokaže neko poštovanje. Međutim, svako u suštini gleda sebe, i verovali ili ne, prvom prilikom kada uradite nešto pogrešno, taj neko za koga ste možda mislili da vam je kolega ili prijatelj može da odi da vas prijavi vašem supervizoru i menadžeru i da vam natovari probleme na vrat. Pazite šta pričate, o kome pričate i pred kim pričate. Rad na brodu je iscrpljujuć, stresan, težak, svi su umorni i svako se bori da dobije neke poene za unapređenje. Nažalost, to unapređenje vrlo često ide preko nečijih leđa i ogleda se ne samo u tome da vi nešto dobro radite, nego i to da li ćete nekog prijaviti, da li ste nešto videti. Jednostavno, to cinkarenje je prosto neverovatno. A šta se dešava ako ste bolesni? Naime, ovo pitanje zahtjeva malo veće obrazloženje, malo duže obrazloženje. Kao prvo, pre nego što odete na brod, morat ćete da uradite detaljan sistematski pregled, jer na brod mogu da idu samo zdravi. Njima ne treba neko ko će da stalno bude bolestan i ko će da to bolovanje, da malo radi pa bude bolestan, pa radi, bude bolestan. Dakle, to tamo ne postoji i ne toleriše se. Zašto? Zato što vaš posao, kada ste vi bolesni, moraju da obavljaju vaše kolege, dakle drugi ljudi koji imaju i svog posla preko glave. U prevodu vas nema ko da zameni. Ako vas nešto boli i odete i kažete jao, boli me ruka, boli me stomak, boli me noga, ok, doći ćete kod doktora i on će vam reći evo ti tablete, vrati se na posao. I onda ćete vi reći pa kako to, ja sam bolestan. Tako lepo. Radit ćete i kada vam je muka i kada vas boli glava i kada vas boli stomak i noga i tako dalje. I kada imate morsku bolest, jer kao prvo to nije razlog da ne radite, tako reći, postoji tableta protiv morske bolesti. Sad, kada možete dobiti bolovanje? Zaista, da biste dobili bolovanje na brodu, to mora biti nešto ozbiljno. Recimo ovako, ja sam, na primer,
dobila 2 slobodna dana zato što sam dobila temperaturu za koju ja mislim da je došla upravo zbog primanja vakcine protiv gripe. Dali su mi 2 slobodna dana i nakon ta 2 slobodna dana ja sam se vratila na posao. Dakle, svako produžavanje tog bolovanja na recimo 3, 4, 5, 6, 7 ili ne daj Bože duže, ja mislim da nećete dočekati 10 dana, 2 nedelje, oni vas šalju kući, njima takav radnik ne treba. Znači, nema ništa od izležavanja, kombinacija malo radim, malo odmaram, na to možete da zaboravite, na brodu se radi i kad ste bolesni. Pravila. Verovatno ste čuli da na brodu postoje izuzetno stroga pravila i onda se pitate pa šta je to? Spisak mi je bio prilično dugačak i obradit ću to u jednom posebnom videu, ali evo ovako ukratko. Da li i koliko ste spremni da budete poslušni, da radite ono što vam se kaže na način na koji vam se kaže. Na brodu ne žele nekog pametnjakovića, nego čoveka koji će da radi. Ako dolazite sa namerom da ćete nešto tamo promeniti, taj njihov način razmišljanja, sistem, da postoji nešto lakše, brže, bolje, čak i ako je to tako, sve što ćete dobiti jeste da vam kažu šta se žališ. Ništa se promeniti neće, osim toga da ćete sebi natovariti na glavu problem i supervizore, i zato je najbolje da nekad samo klimnete glavom i kažete ok, uradit ću tako i nemate nikakvih problema. Što se tiče nekih strogih pravila, na prvom mestu su naravno tolerancija na alkohol koja je apsolutno nula tolerancija na radnom mestu. Dakle, ako vas uhvate da ste pijani, da ste drogirani, i to se radi nasumično, testovi, da ste se možda potukli ili nekog uvredili po nacionalnoj, rasnoj ili ne znam kakvoj osnovi, dobijate momentalni otkaz. Postoje tu i raznorazni ukori, pa sad ako imate 1, 2, 3, ne znam, isto tako možete idete kući, sve zavisi od toga koliko je težak prestup koji ste uradili. Pravila se ne odnose samo na ta neka najvažnija tipa droge i toga, znači pravila postoje pre svega zbog sigurnosti i zahtevaju odgovorno ponašanje od vas u smislu ako vam se kaže da se ne sme pušiti u kabini, ne sme se pušiti u kabini, ne u kabini nego nigde van predviđenog prostora za pušenje. Dovodite u opasnost ne samo sebe nego kompletan brod. Vi kada ste na pučini, vas nema ko da spasi, da dođu vatrogasci da gase vatru. Gasit će vatru posada. Tako da budite odgovorni. Još jedna stvar koja se tiče tih pravila jeste da, verovali ili ne, tamo ćete biti, ja bih rekla, osim kad spavate, non stop pod nadzorom. Pri tome ne mislim na kamere. Kamere su nešto drugo, nego nadzor će vam biti svi ljudi sa kojima radite, od vaših kolega do supervizora, do tih nekih menadžera, ne samo u vašem odeljenju, nego i u drugima, kapetana, stav kapetana i tako dalje. Na brodu postoji kodeks oblačenja. Zna se šta sme, šta ne sme, gde smete da idete, gde ne smete da idete. Svako će dati sebi pravo da dođe i da vam kaže, na primer, tvoja kosa nije vezana kako treba, neuredan si, na primer, ili flekava ti je uniforma, ili zašto si obuo crne sokne na bele pantalone ili obrnuto. Svako ima pravo da vam kaže šta misli po pitanju vašeg izgleda, vašeg posla, i ako imate problem sa tim, ukoliko burno reagujete na to, razmislite dobro da li je pametno da idete tamo, jer ako vam sve to smeta, onda je velika verovatnoća da će doći do nekog verbalnog sukoba, a verovatno posle i do fizičkog. Kako ću se javiti kući i kakav je internet? Ovo pitanje naravno svi postavljaju, ali evo da vam odmah kažem. Internet na brodu nije uopšte ono što vi mislite, dakle vi možete da se javite, ali on nije ni tako brz, ni tako dobar kao vaš kućni internet, pri tome je jako skup.
Ako mislite da gosti imaju neke bolje privilegije, da je kod njih nešto bolje, pa možda za nijansu, ali je to i dosta skuplje. Kakva je zapravo veza sa kopnom i da li vas neko može da nazove i koliko puta možete da zovete kući? Stvari stoje ovako. U vašoj kabini imate telefon, znači normalan telefon sa kojeg možete da pozovete na kopno. Sve što treba da uradite je da kupite tu neku telefonsku karticu, odnosno da dopunite i vi možete da zovete kući. Pri tome vas ne mogu nikako da dobiju. Znači, ako mislite da neko sa kopna vas može da zove, u kabinu to ne postoji. Vi ste jedina osoba koja može da zove kopno i nikako obrnuto. Što se tiče interneta, znači on je spor i možete da se priključite na internet kad god želite, znači to se otvori neki nalog, unese se šifra, sad već ne mogu nija da se setim tačno, da li vam treba možda neka kartica, ali uglavnom to se nešto uplati ili vam recimo obračunaju od plate. Vi trošite i onda vam pre nego što vam obračunaju platu, oni vam, odnosno kada vam obračunaju platu, oni odbiju to što ste potrošili za internet. E sad, šta želim da vam kažem po ovom pitanju? Rad na brodu je izuzetno iscrpljujući. Dakle, to je jedan mukotrpan rad gde ćete se naraditi, verujte me, kao nikad u vašem životu. Vremena za telefoniranje nema, odnosno možete naravno da zovete kad imate slobodno vreme, ali nećete moći da pričate koliko vi želite, osim ako želite da potrošite sve što ste zaradili na internet i telefoniranje. Naprimer, kartica koju kupite, koliko se ja sećam, na primjer, tada je kartica koštala, ta telefonska, $20 i na njoj ste imali 20 minuta. Znači, to je ništa. To je zaista ništa. A za internet mogu da vam kažem da sam ja jednom prilikom za internet da su mi skinuli $150, što je izuzetno puno i tad sam rekla sad i više nikad. Ako treba da se javite kući, koristite priliku kad izađete napolje, nađite neki besplatan Wi-Fi. Međutim, ovde se postavlja još jedno pitanje koje se automatski nadovezuje na taj internet i pitanje koje treba sebi da postavite. Koliko ste vi zapravo vezani za vaše prijatelje, porodicu, momka, devojku, šta god to bilo, da li volite da telefonirate, da li ste navikli da 5 puta dnevno se čujete sa mamom, sa devojkom, tatom, nemam pojma. Ukoliko je to tako, bit će vam teško. Zaista, evo, opet se vraćam na tu temu finansija i novca, možete, ali da li ste došli na brod samo da radite za internet ili nešto više. Kada izađete na kopno, to vaše slobodno vreme koje imate, osjećaj će biti ovakav, ne znate šta biste pre. Da li biste pre išli, na primjer, u razgledanje ili biste pre sedeli u kafiću i jeli, pričali sa svojima, ili biste možda išli u tržni centar na plažu, a od svega vašem telu je potreban odmor i spavanje. Eto, tako to izgleda slobodno vreme kad vi prosto ne znate gde ćete. Zato ga pametno iskoristite i da znate da, dakle, internet na brodu je dostupan, ali nije uopšte tako brz i tako jeftin. Poslednja, ali ne manje važna stvar o kojoj na koju želim da vam skrenem pažnju je sledeće. Pre nego što se odlučite da idete na brod, dobro razmislite šta je to što želite da radite. Pogledajte pozicije, razmislite dobro i nemojte da se zalećete i da žurite. Nemojte da dođete u situaciju da kažete sebi, jaoj, pa to što ja želim treba da čekam 3 meseca, 6 meseci, godinu dana da bih išao na brod, ja ne mogu to, nemam vremena, ajde da ja sad prihvatim neku drugu poziciju, samo da ja tamo dođem, pa ću ja već to promenuti. Stvari ne idu tako brzo ni tako lako i uopšte nisu jednostavne. Verujte mi, kada dođete na brod, ako ste došli na poziciju koju niste hteli, a sa namerom da je promenite, na prvom ugovoru nećete moći apsolutno ništa da uradite. Ja bih rekla, ajde, neću garantovati sve, ali 99% kompanija
na 99% kompanija će vam reći da tokom prvog ugovora ne možete da aplicirate za promenu. Ni u okviru odeljenja svog, niti da promenite department. Realnost je sledeća. Dakle, prvi ugovor nema promene pozicije, na drugom ugovoru možete da podnesete zahtev za promenu pozicije, a to vrlo često može da znači da pohađate neke kurseve, dakle da radite i onda ono malo slobodno vreme što imate da online učite i pohađate te testove, polažete ih kako god. I ako želite da promenite department, onda će vam za to biti potrebno i odobrenje menadžera. Ne samo vašeg, nego i onog iz drugog departmenta, pa da radite testove i tako dalje. Dakle, ni tokom drugog ugovora nećete ništa promeniti, dakle, to će vam već biti možda i 2 godine rada na toj poziciji koju niste hteli. Realnost je najizvesnije da ćete moći da pređete na tu neku drugu poziciju na trećem ugovoru. Pa sad zapitajte se da li je bolje da čekate 6 meseci ili godinu dana kući, da živite normalan život i da dođete na brod radeći ono što hoćete, ili ćete 3 godine raditi ono što ne želite i pri tome mrzeti i sebe i svet oko sebe i da li ćete uopšte izdržati na tome. Eto, ovom prilikom završavam ovaj video i ja se nadam da sam vam pomogla u rešavanju dileme oko toga da li je kruzer pravo mesto za vas. Nadam se da ste dobili odgovor ili da ste bar blizu vašeg odgovora, a ukoliko niste, želim da vam kažem još ovo. Brod nije mesto za svakoga i to je ok. Postoje mnogo drugih radnih mesta, mnogo drugih firmi na kopnu u kojima ćete sigurno naći neko mesto za vas. Na brod dolaze, ostaju i opstaju samo psihički i fizički izdržljiviji. Dakle, pozdrav za sve i vidimo se u nekom narednom videu.